Veliki problem kod nas žene kada nemamo sređene nokte ili kada nešto krene po zlu. Mnogi od nas koriste gel lak, ali šta kada se gel lak ošteti? Da li možemo same kod kuće da to sve isurpijamo i da sredimo? Pitamo Ivanu Jović, vlasnicu jednog kozmetičkog salona. Dobro jutro, je li moguće prvo odmah? Da, naravno, sve je moguće. Za ovaj rad nam je potrebno da imamo kod kuće aceton koji svi imamo, verovatno. Aceton ne skida čelaka bez acetona, već aceton 100%. Potreban nam je alkohol za dezinfekciju ruku, potrebna je neka grublja turpija ili da može da ima i neku stranu koja je finija, jedna četvrtka ili buffer i neka metalna turpija od koju smo koristili ranije, ili gurač za noktica, metalan, da možemo lakše to posle da skinemo sa nokta. Ja ću sada pokazati kako ćemo da skinemo površinski sloj gela, dok ne dođemo do matirane ploče, turpijamo, skidamo taj zaštitni sloj, dok potpuno ne pobeli nokat. Gela je malo udarila nokat, pa ćemo sada mi to da sredimo. Znači, ne moramo sve nokte odmah da uništavamo, dovoljno je da možemo kući da popravimo. Ne, može da se popravi, možemo, ako želite da skinete potpuno, možemo i skroz. Znači, sada kada smo matirali, potrebna nam je vatica, neko parčenice malecko, aceton. Natopimo lepo nokatnu ploču i potrebna nam je aluminijumska folija, najobičnija. To je ono što koristimo u kuhinji. Jeste, najobičnija. Lepo ga zamotamo i ostavimo da stoji oko 15 minuta. Prošlo je 15 minuta, možemo sada da skinemo. Evo vidite kako se to već polako skida samo. To je omekšalo skroz. Jest. Pojelo ga je. Guračem skidamo. Blago, vidite kako se to lagano skida. Znači, ne sme da boli, to je ono što treba da kažemo. Tu ostaje baza, vidi se tačno koliko je, ovo je prosto skinuta boja i došli smo do baze kojim je ojačan nokat. Ne tanji se prirodna ploča. Zato što neko kada struže, onda se žale da ih boli. U stvari, oni puno... Malo se pretanji nokat, malo se zanesu u skidanju, ali ovo je, evo vidite, potpuno je skinuto. Što je veliko olakšanje kada kod kuće možete sami to da uradite, a ne da idete onako sa defektnim noktom po gradu. Sada ovim buferom možete malo matirati ploču i izjednačiti da ne bude neravna. To je kao neka turpica, jel? Jeste, to je blaga turpija. Koja je kao polira nokat. I ako nećete da nastavite da radite nokte, možete nekim lakom premazati. Evo, vaša boja je bila plava, znači može i približno neki lak približne boje da se nađe i onda samo taj nokat. Za prvu pomoć. Za prvu pomoć dok ne odete u salon. Yes. A možete i sami kod kuće ovo raditi. Tako je, tako je. I tako sve nokte koji su nam oštećeni. Jeste. Skidamo. Kako ćemo sami to uraditi? To me zanima. Šta ide prvo? Odmah lak ili stavljate neki providni lak kod kuće? Stavlja se bazni lak koji je onako neka zaštita prirodnog nokta. To može da nam bude bezbojni lak kod kuće? Da, bilo koji. Bilo koji bazni, providan, samo da ima sjaj, preko se namaže boja, može preko ponovo da se namaže neki top coat ili bezbojan bilo koji lak da bi trajao. I kao da smo bili u salonu. Kao da ste bili na manikiru kod nas u salonu. Mnogo vam hvala za ove tajne. Svakako će značiti mnogim devojkama i ženama da idu sa lepim i urednim noktima. Čuli ste, gel lak možete potpuno bezbedno i lako i brzo za nekih 20 minuta uraditi i kod svoje kuće. Toliko za ove